Pre korištenja ovog šampona farbao kosu, uništio je skroz kako je moja kosa izgledala. Sam vidio neku recenziju i odlučio da kupim ovaj šampon. Prvo korištenja je, mislim, nije ništa specijalno. Nikom 5 korištenja, kosa skroz mi se oporavila. Košta 1600 dinara, možete da nađete jeftinije. Ako ste pokupili neki virus, sami ste, nema ko da brine o vama. Samo ove kašne rokajte kad ste bolesni i verujte mi, sutra će vam odmah biti bolje. Ja ih naručim preko Volta 10 recimo. Znači samo to i vodu. Ja sam sutra kao nov, verujte mi, 2 puta mi je već uspelo da spas. Bolt Market. Sve proizvode koje biste inače tražili sat vremena u marketu. Dostava je besplatno ukoliko pređete neki smešan iznos. Stiže vam za 20 do 30 minuta. Mnogo su niže cene za određene proizvode i postoje redovne akcije. Što bi ja to izgubio nekih sat vremena, sat i po vremena u tome, kad mogu da naručim. Vam se svidjela ove nesponzorisane preporuke, lajkujte video, pišite mi vaše preporuke koje želite da isprobam i stisnite plus, ja sam Johnny.